Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazivati stvari koje sam kupila, proizvode u DM-u i nešto malo u Sephori. S obzirom da idem još malo na more i žela sam da vam pokažem na koji način se ja to pripremam, šta sam kupila kako bih se opremila kada je kozmetika u pitanju. I dalje gledam malo ovde, ne zamerite. Ukoliko je snimak malo drugačiji, a verujem da jeste, podesila sam nešto drugačije na kameri, s obzirom da mi se postavka koju sam ranije koristila nije svidela jer mi je nešto tamno, ne znam zašto, iz kog razloga, tako da sam nešto drugačije podesila. Ukoliko nije dobro, sljedeći put ću to promijeniti, eto, čisto da znate. Dakle, obavila sam jednu kupovinu u DM-u, inače u Srbiji sam, da znate, tako da sve ovo što budem pokazivala možete i vi da kupite ukoliko budete zainteresovani, i jedan mini shopping kada je Sephora u pitanju. Evo, ako krenut ću prvo od Sephore, s obzirom da imam manje proizvode. Prva stvar jeste ova koju imam trenutno na sebi, a to je puder od Fenty Beauty brenda, dakle Rihannin puder. Ja sam kupila Pro Filter, ali onaj, je li ovo novi ili, pošto ja stvarno ne pratim šta je novo, šta nije novo kada su ovi puderi skuplji u pitanju. Znam da je skoro izbacila neki novi, pa nisam sigura da li je ovaj, mada mislim da nije. Dakle, u pitanju je ovaj puder. Moj je u nijansi 185 i čini mi se da je pokrivna moć blaga ka srednjoj. Tako nešto. Ukoliko grešim, ispravit ću se. Uglavnom, uzela sam ovaj zato što piše bar da hidrira kožu. To mi je važno zato što idem na more, zato što je leto. Ne treba mi neka sad preterana pokrivna moć. I eto, želela sam da potrošila sam onaj moj Max Factor sa kokosom. Valjda je sa kokosom, sadrži nešto od kokosa. Tako da sam želela, eto, nešto novo da isprobam. Prvi put sam ga skinula sam Karmin prstima. Prvi put sam ga nanela danas i imam ga možda pola sata, tako da je još rano da kažem bilo šta, ali za sad imam ogledalo iza, mi se dopada. Sljedeća stvar, ovo nisam stavila, iskreno zaboravila sam, u pitanju je Milk Makeup. Znate već da sam ja imala njihovo rumenilo, ali sada je bronzer u pitanju. Evo kako izgleda. I ukoliko vodite računa kada je sastav kozmetike u pitanju, mislim da ovaj brand spada u te clean proizvode i nije nešto pretjerano skup, da znate, eto, proizvod u Sephori, stoji tamo kod kase, čistate da napomenem. I posljednja stvar kada je Sephora u pitanju, u stvari nije posljednja stvar, to ću doneti kasnije, opet sam zaboravila jedan proizvod, jesu ove senke, Tarte senke. Njih sam koristila na svadbi kod svoje sestre. Evo kako izgledaju. Mislim da su ovo moje boje. Najviše koristim ovu i ove dve. I trenutno ih imam na očima, s tim što nemam samo njih, već imam i moju Bobbi Brown masnu senku koju obožavam i koju nikako da potrošim i ne znam da ću uspjeti uopšte da je potrošim. Dakle, još jedan proizvod koji sam kupila u Sephori jeste ovaj retinol, u pitanju je Sunday Luna, je li tako, Riley. I što se tiče ovog seruma, preskočit ću ga dok budem bila na moru, zato što će mi lice biti, ja mislim, preosjetljivo na suncu. Iako možda mnogi kozmetičari preporučuju, ne preporučuju, nego govore kao pa nema veze, samo stavi SPF i nemoj da brineš. Ja mislim da ipak poslušat ću svoju kozmetičarku i preskočit ću ga dok budem bila na moru jer ne želim da rizikujem. Mogu, ja ne znam koliko da pazim da se ne izlažem, odnosno lice da ne izlažem suncu kada sam na moru. Prosto jače je i ne bih, kažem, da rizikujem. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče Sephore. E sad, kada je DM u pitanju, prva stvar, ovo sam kupila pre svih ovih stvari, ali sam ubacila zato što je tako iz DM-a. It's Skin, dakle, ona Tiger Cica krema za, jel, hidrataciju, odlična, odlična, lepo mi stvara, onako dubinski hidrira lice i baš ima neki predivan osvežavajući miris. U pitanju je gel krema i preporuka za istu. I kupila sam kolagen kremu za okoločno područje koju koristim i ujutru i uveče. Ništa posebno imam da kažem ove kreme. Ja sam koristila ranije, isto mi je jako lep miris, koristila sam ranije kolagen kremu iz iste linije i stvarno sam bila oduševljena.
Sljedeća stvar koju sam kupila u apoteci, jer ovaj proizvod ne mogu da nađem u DM-u, jeste CeraVe umivalica, dakle ovo je ponovljena kupovina. Ja sam imala manje pakovanje, sad u apoteci kad sam bila nisu imali manje, već sam kupila, morala sam da kupim ovo veće, nisam htjela neku drugu. Sviđa mi se posebno što sadrži niacinamid, odličan je za kožu, tako da eto, morat ću ovo veliko pakovanje da nosim na more, ali je svakako isplativije uzeti veće ukoliko znate da ćete koristiti sljedeći put istu umivalicu. E sad, kada je DM u pitanju, već sam izvadila ovaj proizvod jer sam ga koristila pre sat vremena, čini mi se. Dakle, u pitanju je Pantene šampon za kosu. Uzela sam Aqua Light jer su mi ovi ostali preteški. Moja kosa je tanka, tako da bi mi se sutradanje, mislim, izmastila. Moj omiljeni šampon iz drogerije je L'Orealov, onaj belo-crveni. Međutim, koristila sam ga već dva puta za redom i mislim da je pametno menjati šampone, tako da sam sad izabrala ovaj. Koristila sam ga i ranije i moja kosa ga voli. Da, inače nisam sad koristila Dyson u svrhu uvijanja, već sam ga samo osušila i prošla nekom četkom za smekšavanje kose i opet zadovoljna sam. Nađi sam uzela Mustelino mlijeko za telo, najlepši miris, jako jako lepo hidrira telo. Ovo koristim od rođenja, tako da s ovom kremom nema greške. Sljedeća stvar, maramice, znači vlažne maramice. Ja ne znam, ukoliko ste roditelj, razumete, ukoliko niste, razumećete. U svakom slučaju, meni zatreba ponekad vlažna maramica, tako da nije na odmet. U ostalom, idemo na more i tu mi je neophodno. Zatim, manje pakovanje vlažnih maramica, čisto da imam kada sam u avionu. Opet za nađu. Uzela sam ovog puta Sebamed kremu sa zaštitnim faktorom, dakle kada je na suncu. Nisam ranije koristila ovaj brand. Mislim, manje više rade sve kreme isti posao, tako da evo kako izgleda. Nisam čak ni pomirisala. Nema neki miris. Zatim, sredstvo za dezinfekciju ruku. Čisto da imam u avionu i morala sam ovo da uzmem zato što mi je preslatko pakovanje. Zatim novi biobazin dezodorans bez aluminijuma, naravno. I ovog puta sam uzela drugi miris, u pitanju je Green Spirit. Evo, ima neki osvežavajući miris, nije neki sad predivan, lepši mi je od recimo onaj Silky Comfort, tako se nešto zove. Međutim, vidjela sam na onoj aplikaciji da je ovo zdravija varijanta. Zatim uzela sam nađi novu četkicu, Curaprox. Evo kako izgleda. Ona i dalje grize četkicu dok pere zube, tako da neće dugo potrebati ovaj oblik četkice, već će se sva rascvetati. E da, uzela sam joj i novu pastu, ovu Aloe Verde. Evo kako izgleda, nisam je do sad koristila, tako da probat ću je. Sljedeća stvar jeste krema sa zaštitnim faktorom, kada smo moj muž i ja u pitanju. Ovu od Karotena, također 50 zaštitni faktor. Ovog puta se stvarno više neću šaliti sa svojom kožom, svaki dan ću se mazati ovom i možda ću, da kažem, u kasnijim popodnevnim satima staviti ovaj proizvod. Dakle, u pitanju je biobaza, ali u vidu ovog spreja. Ja sam prošle godine koristila onu marmeladu. Mislim da je ovo manje više isto, samo u drugoj formi. E, nisam pomirisala. Jo, predivno. Postoji ova varijanta i neka sa mentom, čini mi se. Ovdje piše with purple carrot. Tako da, eto, čisto da znate. Obavezit ću vas svakako u favoritima juna, koji taj video ću snimati kad se vratim u Budimpeštu i tad ću vam reći malo više o svim ovim proizvodima, prosto kako bih prvo isprobala i na taj način znala nešto više o njima. Tako da, eto, ovaj proizvod ću stavljati u nekim kasnijim popodnevnim satima, a malo više, možda tamo neki 8, 9, 10 dan, ili čak kad namažem ovo, pa eto, čisto malo da poprskam i ovaj proizvod po telu. E sad, moja kozmetičarka mi je rekla da obavezno koristim neke maske za hidrataciju uveče, kada obavim svoju rutinu, kada je lice u pitanju. E sad, to može biti neka maska
s kojom možete da prespavate, dakle nanesete u debljem sloju. Ja sam izabrala ove, da kažemo, maramice, u pitanju su Itzky. Kupila sam ove tri, dakle sa hialuronskom kiselinom. I moje omiljene maske od Itzkina jesu ove od kokosa. Dakle, imat ću da koristim 6 noći. Mislim da je to dovoljno. Ukoliko mi zatreba, možda ću tamo naći nešto, ali generalno imam dobru večernju rutinu. Dakle, koristim Ordinary hialuronsku kiselinu, zatim koristim preko nje ovu kremu za hidrataciju i stvarno mi onako bude lepo nahranjeno lice. E sad, još jedan savjet od moje kozmetičarke je bio da svaki dan, svako večer koristim peeling za telo, odnosno taj neki scrub. Naravno je da se nešto pretjerano drljam, odnosno trljam po koži. Obzirom da ne valja možda svaki dan raditi peeling, ali kada smo na moru, onda nam je koža podložnija isušivanju i zbog toga ću koristiti. Ovog puta sam uzela Zjajin scrub, piše da je sa... Šta je ovo? Neke školjke, nisam sigurna. Uglavnom šećerni scrub. Nisam sigurna kako miriš, neću da ga otvorim zato što da mi se ne prolije u koferu. Uglavnom svaki dan da odradim taj blagi peeling, da se onako samo otresem u kadi, odnosno da skinem taj višak vode, da se ne brišem i da na to vlažno telo nanesem kremu ili ulje kako bi mi tem bio... kako bi mi koža bila hidrirana i kako bi ta preplanula boja se duže zadržala na mojoj koži. Maramice, neophodne, neću puno pričati o običnim maramicama. Moja omiljena pasta za zube, dakle u pitanju je kokosova neka pasta, Ecodenta je u pitanju, bez fluorida. E sad, ova je bila, ova je za izbeljivanje, bila je još jedna koju do sad nisam vidjela, isti brand, mislim da je mango ili papaja u pitanju, nisam sigurna, i samo što sam je zgrabila, pročitala sam da sadrži fluorid i nisam želela da je uzmem, zato što stvarno primetim razliku, nekako mi usne budu suvlje kada koristim paste sa fluoridom. Dakle, ova je bez, evo kako izgleda, pakovanjem same paste. Tako da, to je to što se tiče higijene usta. I frizer mi je rekao da svaki dan na plaži koristim neku masku za kosu. Dakle, kad krenem na plažu da je stavim u punđu, naravno prethodno da stavim masku na kosu. I s obzirom da nisam htjela da kupujem sad neko... veliko pakovanje kada je maska u pitanju, zato što ovu koju nosim je skuplja i ne mogu nju baš da stavim svaki dan po par puta u toku dana. Tako da sam ja kupila ove Alverde. Imam 1, 2, 3, 4 pakovanja, s tim što ovu jednu mogu da iskoristim, ja mislim, 3 puta. Tako da imat ću za 12 korišćenja, jel tako? I kada je šminka u pitanju, moj omiljeni korektor, drogerijski korektor, u pitanju je L'Orealov korektor True Match, moj u nijansi 1N Ivory. Evo kako izgleda, imam ga sada na licu. Naravno, tuferi, neizbežni tuferi. I to bi bilo to kada je DM u pitanju. Tu su svakako i proizvodi za skidanje šminke. Dakle, dobila sam od Body Shopa opet ovo ulje. I toliko sam bila srećna, već sam vam pričala o tome na storiju, koje ću svakako poneti i uvek koristim pre ove umivalice. Također sam negde pročitala da ova umivalica ne može toliko dobro da ukloni SPF sa lica, da je to najbolje uraditi nekom uljenom umivalicom, tako da je to još jedan plus za ovaj proizvod. Ono što ću također nositi jeste vitamin C, koji sam skoro otkrila u stvari kako treba da se nanosi. Dakle, poprskate i umasirate. Ja sam samo poprskala i ostavila tako na licu. Dakle, treba ga umasirati obavezno, znači obavezno SPF krema. Posle toga divan mist za telo, mango miris je u pitanju. Prelepo, prelepo, kao da sam mango namazala na kožu. Ok, malo sam i usta stavila. Svakako ću nositi i njihove proizvode na more, kada je kupka u pitanju, kada je njihov jogurt u pitanju. Miris jagode, ma savršeno, savršeno nešto. Ja se izvinjam, nešto sam promukla. Baš su mama i muž prokomentarisali kako se cijela kuća osjeća na ovo kada se namažem i istuširam.
Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ja ću svakako snimati neka videa dok budem bila na moru, snimat ću vlog. Nije mi bilo neko vreme sada na YouTube-u, s obzirom da sam, da kažem, na nekoj pauzi i onda mi je onako prije da ništa ne radim, da samo uživam. Da, verovatno će biti pitanja za ovu ogrlicu. Sad ću vam doneti u stvari koju sam naručila, a ovu sam dobila na poklon. U pitanju je Colorato Instagram stranica. Ostavit ću vam ovdje tačan naziv. Ja sam zapravo poručila na nogicu. Doneću vam, sačekajte. Evo me. Još bekinje da vam pokažem i ogrlicu, a ja sam već skoro odjavila video otprilike, ali nema veze. E sad, što se tiče ogrlice, dakle, ovu sam dobila na poklon i mislim da će mi odlično ići, jel tako, uz kupaći kostim, pogotovo u toj, da će se uklopiti u tu morsku atmosferu. I zapravo ja sam naručila ovu ogrlicu, odnosno nanogicu. Ovu ovakvu baš mislim da ne možete naći na tim slikama na Instagramu, s obzirom da sam je, da kažemo, sama kreirala. Dakle, evo kako izgleda. Preslatka je i jedva čekam da je stavim oko noge. E sad, odabrala sam i dve knjige, jel tako, za plažu, kada dođu moji momenti za uživanje. Prva je Devojka sa ljubičicama, Elizabeth Roberts je autor. Evo kako izgleda. Ponela sam knjigu koju je kupio moj muž. Tamo je moja druga knjiga. Koliko vas zanima, eto, razmišljajte poput monaha. Nisam ni znala da je ovu kupio. Dakle, ja sam kupila ovu u Vulkanu i neko ko me voli ili neko ko me stvarno voli. Ostavit ću vam ovdje sliku u dnevnoj sobi. Ne mogu više da idem. Da, zato što sam tu knjigu već počela da čitam. Mislim da sam na 50. strani i jako, jako mi je zanimljiva. Trenutno nisam u tom raspoloženju da čitam tu popularnu psihologiju. Sad mi treba ovako nešto za opuštanje, neki ljubavni romani, tako da mi je ovo savršeno. I eto, sad bi to stvarno bilo to što se tiče ovog videa. Dakle, očekujte ta neka Reels videa kada je more u pitanju. Krećemo za par dana, iskreno jedva čekam. Hvala vam puno na pažnji još jednom. Ukoliko vam se video svidio, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal i vidimo se u narednom. Ćao!